sela i bez ovih ljudi koji žive od svog rada, koji žele da uče svoju decu da rade, koji žele da žive od žuljevitih ruku svojih i znoja lica svoga, kao biblijski ljudi. Na tome treba Srbija da ostane i ovo treba da bude naša budućnost. Nisam imala nameru da držim politički govor i neću da držim politički govor, ali ne mogu da ne pomenem da je upravo ovakva porodica, ovakav način razmišljanja nešto što je moj lični san, san Demokratske stranke Srbije, san naše koalicije. Mi se borimo i hoćemo da se borimo u Skupštini Vojvodine, u Somboru, u Skupštini Srbije, upravo za ovakve ljude, za ljude koji žive od svog rada. Mi želimo da se država umeša i da pomogne ovakvim seoskim domaćinima i da pomogne ovakvim poljoprivrednicima. Ne da pomogne nekim lumpen proleterima, ne da pomogne nekim tenisima, nekim Arapima, nekima što bez licitacije zemlju kupuju, o čemu smo sada malo čas pričali, po babu i po stričevima, nego da zaista omogući ovim ljudima da mogu da rade, da mogu da proizvode, da za svoje proizvedeno imaju tržište, da im država garantuje cene, da im pomogne da pronađu tržište, ako ne u Srbiji, a ono u svetu, evo u Ruskoj federaciji, koja, moram da vam kažem, pogotovo otkako je Evropska unija uvela sankcije Rusiji i Rusija uzvratila te sankcije, vapi Ruska federacija za našim proizvodima, a naši političari koji sada vode vladu, Aleksandar Vučić i njegovo društvo, ne mogu od straha od Evropske unije da kažu ajde da napravimo kancelariju za saradnju sa Ruskom federacijom, da okupimo ljude, da napravimo kooperative, da pomognemo novčano umesto da daje 10.000 evra po zaposlenom strancu, da se 10.000 evra da ljudima koji ovako proizvode ne po članu domaćinstva, nego po jednom porodičnom gazdinstvu, da se vrate subvencije na nivo na kome su bile, da ljudi mogu da žive i da rade dobro nama, dobro Rusima, dobro budžetu Srbije, zato što će se nešto slivati u budžet, a onda će biti i za profesore, i za lekare, i za policajce, i da se grade drumovi, bit će svega, jer bez sela i bez ovakvih ljudi zaista života nema. I zato dajte mi